Mladenović Marko, jel tako? Marko, reci mi, u koju školu ideš, koji si razred i eto ti si jedan od nagrađenih učenika, jel tako? Da. Pa ja idem u osnovnu školu 8. septembar, 7. sam razred. 7.3. Odeljenje 7.3. Ti si dobio nagradu za svoj rad. Šta si nam nacrtao to? Šta si predstavio? Pa, nacrtao sam Svetog Savu tu. Pa, pošto je on tamo. Šta je na tvom radu? To je zapravo Sveti Sava kao pastir, jel' tako? Koliko znaš o životu Svetog Save? Pa, on je bio prvi srpski arhijepiskop, izgradio je Hilandar. Ja sam Kostić Lana, odelenje mi je prvo 1, škola mi je Dušan Radović, crtala sam Sveti Save. Kaže mi kako se zoveš i s koje škole koji razred? Ja sam Aleksa Vasić, škola Sveti Sava, idem šesti sam razred, odelenje 604. Aleksa, jesi dobio nagradu večeras možda neku? Nisam. Da. Nisi dobio nagradu, ali je tvoj rad među izloženim, jel' tako? Šta si ti nama predstavio ovde? Pa, tu je Sveti Sava. Si crtao portret Svetog Save? Da. Vidim, radio si olovkom, voliš ono senčanje, jel' tako? Da. Je li bilo teško? Pa, nije. Sve... Nije uopšte teško ako budiš srpski. Je li ti neko pomogao ili je to isključivo tvoj samostalni rad? Moj isključivo. Bravo, onda sve čestitke. Hvala i tebi. Ja sam Davin Mimetović, nacrtao sam Svetog Savu i dolazim iz škole Mladost. Koji si razred? Osmi sam razred. Dobio si nagradu večeras. Da li to za tebe na neki način daje neku motivaciju da nastaviš dalje i da nastaviš da se možda baviš crtanjem bar iz hobija? Da, meni to baš znači jer sam pod prvi put dobio ovakvu nagradu i sledeće godine ću tako. Potrudit ću se da nacrtam još bolje i da naravno dobijem opet nagradu.